Poštovani gledalci Arena Sport, dobrodošli u najnovije izdanje naše emisije Teme do Arene. Bliži nam se Evropsko prvenstvo za odbojkaše, pa onda shodno tome i težimo da vam još više približimo to takmičenje i upoznamo se sa načinom rada reprezentacije Srbije pred odlazak u Italiju. Zbog toga smo i došli do hotela EMA, to je baza naših odbojkaških selekcija, to vrlo dobro znate. Čast mi je zadovoljstvo što mi je današnji sagovornik jedan od najiskusnijih sigurno u ovom timu, Marko Podraščanin. Marko, hvala što si odvojio vreme za Arenu Sport. Hvala i vam. Kako teku pripreme? Bliži se Evropsko prvenstvo. Koliko ste već zajedno bili na Kopaoniku, pa sad možda malo lakša faza? Bili smo na Kopaoniku dve nedelje. Ja volim da kažem uvek najdosadniji deo godine, zato što su to bazične one pripreme gde se mnogo radi u teretani, mnogo ponavljanja na samom terenu. Međutim, s druge strane, i najvažniji deo godine, zato što se mi dobro fizički tamo spremimo i ta fizička sprema nas i drži tokom celog evropskog prvenstva, Bože zdravlja, kasnije tih kvalifikacija, verovatno ćemo se dotaći i te teme, što će svakako biti pik i vrhunac ovog leta. Reci mi, imali ste dve utakmice u Turskoj pre nekoliko dana. Rezultatski nisu prošle dobro, ali igračke, kako je to delovalo tebi iz tvog ugla? Igračke dobro smo izgledali, s obzirom da su prve utakmice bile prijateljske. Videli smo odmah posle prvih poena da su Turci odigrali par utakmica pre toga i da su već u igračkoj onako formi. Možda malo rano, s obzirom da je Evropsko prvenstvo tek za dve nedelje. Međutim, kažem, pripreme utakmice generalno nama služe da gledamo naš deo terena, da vidimo gde su naše mane, šta možemo da poboljšamo. Tako da, što bi se reklo, posle prvih utakmica treba da budemo zadovoljni. Igrali smo maltene egal s njima, iako smo izgubili prvu utakmicu 3-2, drugu 3-1, ali vidi se da, da Turci ne samo da su talentovana ekipa, nego da dosta ulažu, doveli su italijanskog trenera koji je meni bio i u Macerati i da će nam biti tvrdo vrh u Japanu. Italija ti je nekako apsolutno kao sudbina tamo, nakon odlaska iz Vojvodine, provodiš do sada čitav taj svoj deo karijere, a eto i evropsko prvenstvo je u Italiji. Kako ti se čini ta grupa sa pet ekipa? Igraćete u Peruđi i Anconi, ali tako? Tako, igramo prve utakmice tri u Peruđi, gde smo ostavili Batan Atanasijević i ja dubog trag, osvojili smo tamo prve. To je ta dvorana u kojoj ste igrali. Jeste, upravo, Evanđelisti, gde ljudi su zaljubljeni u odbojku, gde im je odbojka sport broj 1 u celoj toj Umbriji. Imaćemo veliku podršku tamo, svakako i od domaćih navijača, čujem da će dosta ljudi biti iz Srbije. Mene je ceo životni put, kao što si rekao, i vodio do te Italije. Kad sam bio mladi, uvek mi je bila želja da igram italijansko prvenstvo i da se dokazujem tamo, tako da eto. Dugo sam već godina tamo, poznajem dobro i halu. Kasnije u Anconi ćemo odigrati dve utakmice u grupnoj fazi i svakako, kažem, bit ćemo kao na domaćem terenu. I cilj je da se stigne do Rima, je li tamo? Tako je. Cilj je, prvi naš cilj je da pobedimo Italiju, zato što pobjeda protiv Italije nam daje mogućnost da izbjegnemo Poljake u četvrtfinalu, koji su možda i trenutno i najozbiljnija ekipa sa samom Italijom domaćinom na evropskom prvenstvu. Kasnije, Bože zdravlja, bi igrali osminu finale i četvrtfinale u tom Bariju i kao što si rekao, Rim je Final Four. Ti si neko ko je na evropskim prvenstvima već osvajao medalje. Sa svim svojim iskustvom koje imaš, šta to prenosiš sad ovim, da kažemo, novim generacijama? Kako da pristup jednom turnirskom takmičenju? Razlikuje se to od jedne čitave sezone? Jeste. Pa u suštini naša forma idealno bi trebala da bude baš od tih eliminacionih utakmica od osmine finala. U suštini, mlađim igračima uvek govorim da treba da daju maksimum u svakom trenutku. Kažem, trenutno nismo na maksimum, Bože zdravlje, pa ćemo poboljšati tu formu. Grupa na papiru nije toliko ozbiljna, osim te Italije, međutim svakog protivnika treba maksimalno ozbiljno da shvatimo. Koliko si godina već u reprezentaciji? 17, 18, čini mi se, tako nešto. U 2006. Koliko imaš utakmica? Sad je bilo 333, tako. A se računaju ove dve protiv Turaka? Ne, ovde su samo oficijalne utakmice, da, samo oficijalne utakmice. Znači 3-3-3 je sada? Tako je, 3-3-3. I po tome si rekorder? Po tome sam rekorder, da. Nekako kao sudbina da naslediš Andriju Gerića i u klubu? Jeste, iz Novog Sada smo i u klubu sam ga nasledio i u reprezentaciji smo igrali par godina zajedno. I iskren da budem, 2000. godine kad su oni osvojili ta zlatna generacija olimpijsku medalju zlatnu u Sidneju, ja sam i počeo da se bavim odbojkom sa družinom, sa tri druga. I eto, tako su se kockice sve poklopile da sam i dalje tu. I sada si ga i nasledio na toj večnoj listi rekordera. Yes. Pa generalno, velika čast i za mene i za moju porodicu i za prijatelje, svi koji su mi dali veliku podršku sve ove godine. Ali poenta cele priče, i dalje se osjećam super, i dalje imam motivaciju da se dokazujem, da se nadigravam sa ovim mlađima. I rekao sam to 100 puta, sve dok budem mogao da pomognem našoj reprezentaciji, bit ću to.
Pomenuo si da si sa 13 godina ozbiljnije počeo se baviš odbojkom. Šta si radio pre toga? Je li bilo neki sport? Trenirao sam dugo karate i to mi je i dan danas krivo zato što nisam došao do prvog dana do tog crnog pojasa. Jer smo imali trening u atomskom skloništu, baš onako, što bi se rekao, glupo, jedan završetak, jer je krenulo i bombardovanje i sve i nisam mogao da nastavim. Malo sam trenirao košarku posle toga i kao što sam napomenuo 2000. godine, kad su naši osvojili u olimpijadu, bio je sport broj 1 u tadašnjoj Jugoslaviji. I sa tri drugak sam krenuo u mlađim kategorijama Vojvodine na treniru. Negde sam čuo da si rekao da nikad nije kasno za taj crni pojas. Nikad nije kasno i to mi je dan danas želja da kad završim sa odbojkom da položim za crni pojas. Ajmo na odbojku. Odmah si došao u Vojvodinu, jer su to bila neka školska takmičenja. Ko te primetio? Odmah si bio na poziciji srednjeg blokera, ali tako? Da, bio sam jedan od viših, pa su me pokojni trener, Predrag Maugduš, koji je meni prvi trener odbojkaški, me je primetio dokom školskih tih prvenstva. Igrali smo između škole te gradske lige, prigradske i onda nas par najperspektivnijih smo ušli u mlađe kategorije Vojvodine. Prvo u pionire, pa kadete, juniore i na kraju u prvi tim, onako bukvalno prošlo sam sve. Sa koliko godina? 16-17 si već bio u prvom timu, da? E, pa da, tako nešto, sa 16 sam već bio u prvom timu. Ko je činio tu generaciju? Ko su bili vođi? Od poznatijih bili su Vasa Mić, Boškan, pokojni Radovan Dabić, trener nam je bio, Mešter je isto bio te godine. Onako, zakačio sam par onakvih iskusnijih i poznatijih imena te godine. Imao sam od koga da učim svakom. Sa Vojvodinom si bio šampion. 2006. i 2007. Tako je, 2007. to je prvo prvenstvo Srbije posle razdvajanja. I te godine smo uzeli i kup i prvenstvo i posle tri godine u prvom timu, onako nekako i normalno sled u okolnosti i događaj je bilo da zatražim inostrani angažman. Pojavila se tad veliki Lube Maćerata i kažem nisam mogao da odbijem bukvalno tu ponudu. Već sam igrao za reprezentaciju, 2006. sam debitovao kod Kolakovića, trenera koji je dan danas trener reprezentacije na svetskom prvenstvu i, kažem, odlučio sam da odem u Italiju. Ali nisi otišao u Lube? Tu prvu sezonu nisi igrao? Ne, nisam otišao u Lube, zato što u Maćerati su bili osim Gerića, kao što si rekao, i Label, jedan dobar srednjak iskusan, i Brazilac, jedan Rodrigao. Tako da ne bi imao mesta da igram. I onda sam u dogovoru i sa menadžerom i sa roditeljima, naravno, odlučio da odem u Korigliano, u klub koji je te godine, jedino te godine igrao A1 prvenstvo. I pravo da ti kažem, bilo mi je super, zato što sam odigrao sve utakmice, imao jako dobru ekipu, dosta starijih od mene, od kojih sam dosta naučio. Trenera Alberta Đuljarina, koje sam kasnije i pet godina s njim sarađivao u Maćerati. Tako da onako, baš jedno lepo moje iskustvo, iako smo ispali iz lige, meni je bilo bitno samo kao mladom igraču da igram što više, da napredujem. I sledeće godine sam dobio poziv da se vratim u Lube Maćerati. Korigliano je na jugu. Jeste, na jugu. I kako jedan momak od 20 godina, koji napusti jedan porodični dom iz Novog Sada, ode na jug. Ko te pratio? Ali tada sadašnja supruga, tadašnja devojka? Ne. Pa tad smo, pravo da ti kažem, krenuli vezu i tako, ali bili smo na početku. Nije ona putovala, ona je završavala tad studije. Da. Jer ti je bilo teško? Pa jest. Ali onako, imao sam kolegu Gorana Marića, koji je isto iz Novog Sada, a njegov otac je bio bivši predsednik kluba Nikola Marić, tako da i na njegovu preporuku sam otišao dole, na sam jug Italije. I kažem ti, onako, posvećen po ceo dan treninzima, napretku i na kraju sve se tu isplati, nije to ništa slučajno. Šta su rekli ljudi iz Lube? Hajde da vratimo ovog malog. Pa da, imao sam dodati motiv i protiv njih kad smo odigrali te dve, tri utakmice koje su dobre prošle i na preporuku tadašnjeg sportskog direktora vratio sam se u Lube sledeće godine. Andrija Gerić te nije dočekao, tu ste se mimoišli, ili tako? E, Andrija Gerić je bio te godine na pripremama. Pre nego što će potpisati za grčki Panathinaikos, ako se ne varam. I trenirali smo mesec dana i onako tu sam i od njega uhvatio neke cake i tako. Dobro, znao si ga iz reprezentacije. Naravno, igrali smo već par godina u reprezentaciji, ali nije to isto. Znaš, kad treniraš u Beogradu, u Novom Sadu, kad si opet na domaćem terenu, je sasvim druga priča. Međutim, zahvalan sam i njemu i na savjetima i što me je uveo u grad i priču, jer ipak Maćerata je ozbiljan klub, par godina pre toga su uzeli Ligu šampiona. Sa Maćeratom si bio prvak Italije, je li tako? Jesam. To u dva navrata, ako sam to dobro vidio. Da, 2012. i 2014. ako sam ne vrlo. Tu si imao jedno vreme Sašu Starovića, Miljkovića. Imao sam Gagija Stankovića, s kojima smo učinili dvojac blizanaca na sredini, kako su nas zvali. Dugo smo igrali zajedno, Gagija je posle toga ostao u istom klubu, ja sam promenio, ja sam otišao u Peruđu.
I rasli smo zajedno. I u reprezentaciji smo igrali dijagonalu i tamo u klubu. I pravo da ti kažem, mnogo ti znači kad imaš jednog sunarodnika pored tebe. I naročito kad su i usamljeni i kad su neke važne utakmice, ipak imaš koga i da zagrliš i savjet da pitaš i tako. Baš mi je mnogo značilo. A zašto onda u Peruđu, posle tih 8 godina? Kako ti se to desilo? U Peruđu, zato što je došlo do zasićenja. 8 godina provesti u takvom jednom ozbiljnom klubu gde konstantan imaš pritisak i pressing svakim danom da moraš i trening igrati na nivou i utakmice. I čak i kad smo gubili finale, što je jedan super rezultat, generalno gledano sportsku priču, smo bili pod teretom, onako, i klubu nisu bili zadovoljni. I odlučujem te 2016. Da promenim, da odem kod Bateja Tanasijevića, koji je već bio tad u Peruđi. U tom trenutku naš najveći rival, ali video sam pravo da ti kažem nešto u njima, da možemo da osvojimo te prve trofeje što ćemo im i doneti sledeće godine. I kup Italije, i finale Lige šampiona, i samo je došao i Ivan Zajcev, koji je bio moj cimer u Maćerati, zajedno u tadašnjoj Čivitanovi, pošto je klub promenio ime. I kažem, izgledalo mi to nekako dobra atmosfera i dobra energija. Boba Kovač je bio ta trener koga ću kasnije imati u reprezentaciji. I u tom trenutku mislim da sam i bio pravo. Pomenuo si finale Lige šampiona, taj trofej ti nedostaje. Da. Bio si blizu nekoliko navrata. Pa, tri puta, ako se ne vjerujem, možda i četiri. Aha. Tri puta. Prethodne dvije sezone sa Trentom, te jedne godine s Peruđom, pa da, tri puta. S Maćeratom nisam igrao finale, ali igrali smo Final Four dosta puta. Pa ne znam, u pravu si, nedostaje mi taj trofej, a s druge strane, to se sve onako, što bi im mlađi rekli, ispeglalo sa skudetima. Gde god sam igrao, sam uzeo taj čuveni. Jel smatraš da je skudeto teže osvojiti nego trofej? Iskren da budem, da. Jer, da ne ulazimo u detalje, pobediti jednu Maćeratu, Peruđu ili Trento tri puta u finalu, mislim da je baš veliki izazov sa svakog od nas. Kako je Trentino ove sezone došao do trofeja? Nije bio među favoritima? Ne, bili smo daleko od toga. U januaru mesecu, kad su rekli treneru Lorenzetiju da neće ostati u klubu, mi smo bili šesti ili sedmi na tabeli. Peruđa je do tad pobeđivala sve utakmice, nisu imali ni jedan poraz, osvojili su svetsko klubsko prvenstvo u Brazilu i baš pobedom protiv nas u finalu. I nije nam onako sve bilo sjajno, pravo da ti kažem. I posle toga sledi poraz u finalu Kupa od Pjećence. I svi su mislili onako i videli Peruđu i Pjećencu u finalu, s obzirom i da na papiru su imali najbolji tim i generalno najveće ulaganje u Beljivo, najveće budžete. Međutim, mi smo malo podigli formu, oni su malo pali i eto, imali smo malo i sreće, malo i znanja. Ovi mladići što igraju za Italiju, što su trenutno i u reprezentaciji, imam njih četvoricu u klubu, su onako baš se podigli. Matej Kazinski, koji nam je bio i kapitan ekipe i legenda svetske odbojke, je dobio motiv više zato što se znalo da neće ostati u klubu i tako. Ja svima mnogo volim da naglasim to, detalji odlučuju na tom nivou. I onda kad imate neki dan ili motiv više ili dosta je razgovor da imate s trenerom i tako, samo da vam da samopouzdanje nešto ili sami sobom, ne mora tu biti. Mnogo znači zato što nekad se desi da bukvalno jedan poen odluči pobednik. U čemu si ti pronašao dodatni motiv? Ja između ostalog sam i bivši trener u Peruđi što mi je rekao da sam mnogo star u 32. godini, iako sam imao tad ok sezonu, nisam bio jedan od najboljih, ali imao sam dobru sezonu i svi su pričali da ću ostati u Peruđi i da ću produžiti ugovor. I gde čovek dolazi na ideju da sa pričom predsednika da sam mator, da treba neko mlađi, da već u reprezentaciji nisam na nivou. Ja sam te godine imao operaciju ahilove tetive gde su mi svi govorili u tim godinama nećeš se vratiti i tako. Ja sam tu našao veliku motivaciju. I između ostalo, zahvaljujući njemu, verovatno se to sve poklopilo tako da i te godine smo uzeli evropsko prvenstvo sa Bobom Kovačom u Parizu i evo sad skudetu u 35. 6. Posle toliko godina u Italiji, jer se tamo navikao na život ili vidiš sebe tamo po okončanju karijere? Navikao sam se na život. Meni je Italija druga kuća. Moje porodici odgovarajte kako Italija. Život van odbojke je fenomenalan. Zemlja je prelepa, imaju i more. Sad smo u planinskom delu u Trentu, u podnožju Alpi. Kultura kao kultura je jedna od najlepših na svetu. Ali iskren da budem, ja ne vidim tamo sebe. Ipak sam vezan i za Srbiju, i za Novi Sad, i za crkvu, i za prijatelje. I već par godina planiram i organizujem svoj život da tu bude vezan za Novi Sad i Beograd. Ali vidiš sebe kao trenera, kao funkcionera, kao čoveka van odbojke? Ne, vidim sebe u odbojci. I greota bi bilo posle svih ovih trenera i utakmice i iskustva da izađem iz odbojke i da odem na drugu stranu.
Da li ću biti trener, funkcioner, to u ovom trenutku stvarno ne znam. Voleo bih da ostanem u odbojci i da ovo moje znanje na neki način predam naročito mlađima. Hajmo na priču o reprezentaciji. Igor Kolaković je nekako te uveo u nacionalni tim i sada je tu. Od tog svetskog prvenstva 2006. u Japanu bilo je mnogo pobeda, trofeja. Hajmo na to Evropsku 2011. Ali tako? Tako je. To je zlato koje smo mi navijači očekivali, ja pamtim te dane, ali kako je bilo na licu mesta? Očekivali ste vi navijači, ali Ivan Miljković, sećam se kao juče da je bila konferencija, baš smo ovde sedeli u hotelu M, koja je naša druga kuća i već 30 godina smo ovde, je rekao na konferenciji da peto mesto, ako osvojimo, bi bio izuzetan rezultat za nas. I jedna strava psihološka igra sa njegove strane, gde je bukvalno skinuo pritisak sa nama, teretno sa nama mlađima, gde je nama to bio prvi veliki turnir. Pre neki dan, moram to napomenuti, se vraćamo iz Istanbula i sretnemo Draganu Mirković, čuvenu našu zvezdu, koja je tad nama bila PR. I ona gospođa se bukvalno svega seća i meni je i dan danas, posle toliko godina, to Evropsko prvenstvo u Beču ostalo kao najlepša uspomena iz dosadašnje moje karijere, zato što volim da naglasim da svi uspesi moji su mnogo veći vezani za reprezentaciju nego u klubu. Jer stvarno čovjek kad osvoji medalju, ne samo što činite sebe srećnim, svoju porodicu, nego celu Srbiju i taj balkon na koji smo imali sreće 2-3 puta da izađemo. To su neke scene što vam ostanu za ceo život. A da se vratim na priču, polufinale sa Rusima, ako se sećaš, bila je jako gusta utakmica gde smo ih jedva pobedili i oni su možda u tom trenutku i bile bolja ekipa od nas. Međutim, vodili su oni 2-1 jeste, i 33-31. Jeste, baš tako, i četvrti set su vodili. I, međutim, 11.000 Srba naših, većina iz inostranstva, možeš zamisliti kako je to bilo. Zato i kažem, ta atmosfera i to finale protiv Italije, teško će se ponoviti. Čak i par puta što smo igrali ovde u Beogradskoj areni i u Pioniru, bude stvarno dobra atmosfera i prelepo je igrati, dobiješ dodatni motiv i sve, ali ipak taj Beč 2011. i dalje mi ostaje kao najlepše uspomena. Pet medalja sa evropskih i jedna sa svetskog, je li tako? 2010. Da, tako je. To je prva i jedina za našu zemlju još od 98. Tako? Nakon toga nisi imao sreće. Ne znam taj podatak, ali da. Bili smo u par navrata baš blizu da osvojimo i 2018. u Italiji polufinale i za treće mesto. Na kraju četvrte. Pa ne znam, osvojili smo par puta tu, tačnije jednu svetsku ligu, igrali smo dosta finala, ali eto, svetska medalja, tu imam jednu i naravno olimpijska, mislim da je to san svakog sportiste. To će biti sad u Parizu, pošto je ne bilo. Tako je, Bože zdravlje. Preskočili smo dve prethodne olimpijske igre, ne znam ni ja zašto, jedne godine smo osvojili svetsku ligu 2016. pa nismo otišli u Rio. 2019. smo kao evropski prvaci, nismo se kvalifikovali u Tokio. Tako da evo, za jednu ozbiljnu reprezentaciju, pošto smatram da je odbojkaška reprezentacija jedna ozbiljna reprezentacija, da već 12 godina učestvujemo na olimpijskim igrama, mislim da je stvarno greota. Imao sam sreće da sam igrao i Peking i London, bili smo blizu tad medalje, nismo osvojili, eto, nadam se da će sledeće godine Pariz biti kruna ove generacije, jer generalno imamo kvalitet da odemo do medalje. Pomenuo si na kratko Bobu Kovača, sa njim nisi igrao, a sa Nikolom Grbićem si i igrao i bio ti je selektor. Jeste. Da. Pa bilo bi malo čudno da sam igrao da sa Bobom, i Bobom. I za Bobom i sa ovim starijima, pošto sam dugo tu i najstariji sam, a sad... Vole ovi, da ne kažem klinci, vole ovi mlađi igrači da me zezaju, kao od Barcelone 92. i te priče, znaš, ali iskreno ti budem, samo motiv, motivacija, samopoznanje i ništa više. S Nikolom sam igrao, da, s Nikolom sam igrao do 2010. baš do tog svetskog prvenstva kad se on oprostio i do te medalje, kao što si napomenuo. A Bobu sam imao Kovača u klubu kao trenera u Peruđi, na njegov poziv sam i došao u Peruđu. I imao sam ga i par godina u reprezentaciji, baš te u Parizu 2019. kad smo osvojili evropsko prvenstvo. On je došao posle Nikole i dodao nam dodatnu energiju, nam dao samopouzdanje i mi smo od jedne loše forme nakon par nedelja uspeli da odemo do kraja. Ali opet naponavljam, jako puno kockica mora tu da se poklopi, i protivnici, i Francuzi, ti u polufinalu, i želja, i motivacija. Srpski taj inat koji volim da kažem, s obzirom da smo igrali pred prepunim Bercijem tamo u Parizu, uspeli njih da pobedimo i onda u finalu protiv Slovenije smo bili favoriti. I bilo bi greota ako pobediš, nešto vrlo slična priča kao u Beču 2011. Ako pobediš glavnog favorita, da ne odiš do kraja i ne uzmeš tu zlatnu medalju. Jer ipak, posle svih ovih godina,
To malo glupo zvuči zato što olimpijski kodeks je svaka medalja da je jako bitna za svakog sportista. Već kad si na ovom nivou, onda se samo pobednici i zlata medalja pamti. Broj 18. Zašto si uzeo taj broj? Nisi na početku karijere nosio taj broj? Ne, bio sam broj 9 u Vojvodini. Pratio sam mnogo fudbal i voleo sam igra fudbal i uvijek su mi ti napadači devetke i Zuba, Ronaldo i svi bili onako idoli. I onda odlazim u Koriljano i bio je ili u Maceratu, ne sjećam se. I bio je broj 18 slobodan i u reprezentaciji. Pa kao ono 9 puta 2, znaš, matematički. Nisi razmišljao da staviš plus između kao što je Zamorano radio u Interu? Dobra ideja, da sećam se, jedan plus sećam. Bravo, bravo. Da. Ja nije mogao devetku da uzme baš zbog Zube, jel tako? Da. Pa da. Ali nije mi ta ideja pala na pamet. Prvo da kažem, nisam ni video u odbojkaškom svetu da neko ima to. Da neko zaradi. Ali od početka reprezentacija je broj 18, a i sad isto u svim klubovima sam broj 18. Baš sam vezan onako. Vidio sam neku fotografiju na društvenim mrežama sa Franceskom Totijem. Dobro. Kako se to desilo? Jel ga poznaješ lično, provodiš neko vreme s njim ili se to neko gostovanje? Ne. Pa znam da prati odbojku i znam dosta kolega koji je izašlo i na večeru s njim i družilo se. S njim, međutim, na poziv prijatelja sam otišao na finale kupa, to je bilo u Rimu. Igrali su Inter i Fiorentina i dosta tih fudbalskih legendi je bilo tamo, pošto oni dobijaju pozive da se druže, da se slikaju. I imao sam sreću i privilegiju da sednem, da porazgovaram i s njim, i sa Didom, i sa Ševčenkom, i onako, pošto sam navijač Milana, i onda sam gledao ba Milaniste, znaš, da vidim. I vrlo prijatno, znaš, iznenadio sam se zato što su najnormalniji ljudi. Normalna komunikacija, normalan razgovor, kao i ti i ja što imamo sada. Neki od njih prate odbojku, neki od njih su bili u Rimu kad smo igrali to finale Kupa protiv Pjačence i onako. Kroz maglu se sećaju i svega, ali opet ne treba forsirati sad, ja sam rekao, izvinjam se. Zato sam te pitao jer si pomenuo da voliš fudbal, da si pratio kao dečak, da pomenuo Ronaldo, pa rekao zato. Pa iskreno da budem, kad sam bio mlađi, pratio sam mnogo više. Onako, sad u poslednje vreme više mi je NBA, onako, neki sport za sebe, onako, gde su i fizička spremna i posvećenost i te zvezde, tamo sam na mnogo višem nivou odnosu na nas ovde u Evropi. Jokić. Adut i favorit. Jeste. Neću da ulazim sad u ovu temu reprezentacije i svega, pošto moraju gledalci da razumeju da posljednje tako naporne sezone, da nije mu malo bilo, niti puno tih, koliko imao, 30-40 dana. Telo je izmoreno, psihički smo jako istrošeni, možete zamisliti ovo na kom je nivou. Ali se s druge strane nadam da će sledeće leto, kad bude olimpijada, da opet igra za reprezentaciju, jer ipak je ne samo najbolji igrač na svetu, nego sve saigrače čini posebnim i boljim oko sebe. Da će Bog da zajedno budete u olimpijskom selu, Bog, to bi da jurite medalju i da se vratite na balkon. Da će Bog. Marko, hvala ti puno za ovaj razgovor, verujem da su tebi naši gledalci uživali. Hajmo za kraj, eto, ne u jednoj rečenici, možda malo više, da samo najavimo to evropsko prvenstvo i da gledalci koji će moći na areni to da gledaju da budu uz vas, je li tako? Ja uvek volim da kažem da budu naša najveća podrška, jer gledalci uvek vide taj krajnji rezultat što je pobjeda ili poraz. Mogu da garantujem za sebe i za sve momke ovde da ćemo dati maksimum, kao što uvek dajemo maksimum. Da li ćemo uzeti medalju ili ne, to ne zavisi samo od nas. Kažem, imamo jako tešku grupu, ukrštamo se sa zvanično najboljom ekipom na svetu kasnije. I samo da nam budu podrška i će nam to svima nama značiti. Hvala još jednom, Marko. Hvala tebi. Poštovani gledalci Arena Sport, gledali ste još jednu emisiju Teme do Arene. Pratite nas, naravno, redovno na kanalima Arena Sport. We'll be right back.